Opet žeži. Evo ga, dragi moji, prvi plementi metal. Mislim, nije čisto željezo. Ovdje kaže 50-60. Da vidimo. Čekaj, samo se. Miro, hoćeš? Šta je? Čep. Čep, a? Rimski čep, a? Gdje ste prilika? Falus, folis. Naznak je folisa, kažem. Evo, jedna meta koju je Miro krio sa legendom, a mi potvrđujemo sa Envenijom. 83, 82, to moglo biti srebro. Miro, šta ti kažeš? Zlato. Ajde. Šta je? Srebro? Ah, hvanca. Možda sam divljada para. Lijepo. To je znači za manje predmete. Evo čeka na letu na neku veću metu, pa da vam pokažemo šta može na većoj meti koja ide puno dublje. Pa neki asi ili neki sestre bio bi lijepo. Čekaj se onda više. O ništa, onda držimo se. A šta, brat? Teliš se, kurac. Kvanca? Odlično. Evo je druga odmah ovdje. Evo saga kakav. Evo kvanca. Odlično. Gdje je sad ova meta što sam imao malo prije? Evo je. Eto, bronc, kovanca. Evo, šta je kovanca ili? Dobro. Ovo je javuće sada, brate. Kolje, stari. Reži na broncu, stari. Evo, a? Samo odlično. Rim. Mladen Rim piše. Eto. Prstenjak stav. Srebro. Srebrenjak, brate.
Kaže, jedno soliranje, Miro Kuplešak. Kaže, ko što je bio Slash u Guns N' Rosesa. Koma zlata, a? Eto, odlično. Brončano zlato. Za Legend poprilično mirno radi, evo vidite dva dalekovoda, jedan ovdje. Nešto sitno malo. Znači, Clemento, gospod Miro. Kaže, žalim što nismo nakon metu našli malo dublje. I stvarno, evo, Miro išao za mnom, znači jednostavno nije bilo metala ispod. Ili nešto što bi se dalo kopati malo dublje. Da je moj siro, da njegov nije siro. Za sad je sve to bilo plitko. Eto, znači, potvrđujemo sa Legendom, znači, apsolutno tamo gdje nije svirao, znači, jednostavno nema ništa. Nije da on nešto preskočio, tako nešto. Ako je preskočio, nisam prešao slobodno preko tog mjesta. Ali svaki signal pokazuje 1/1, znači, i kad je plement, i kad je željezo. Znači, mi smo sad počeli raditi na malim metama, doslovno. Znači, na sitniše ovako. Mi čekamo da ona oranca preko puta se skine usjev i ona će vam pokazati punu jačinu stari za Invenija. Da vidimo sad što je Miro fabricira ovdje. Neko ovo bude zadnja meta, prijatelj moj. Umorio se danas, iskopao se 6 trupa. Mislim, plemente ne treba naći Jakovanca. Ali ja mislim da bi trebalo biti ili koma bronca, Mira. Pola kovanca, eto. Znači sve danas neke pola četvrtine, krnjave, izgrizene. A ja, to je to. Znači položio se prijatelj ispit za male stvari. Šteta što ga nismo, kažem, eto, da smo nešto našli, nešto dublje, da je moj hvato, a za Legend nije. Ali to budemo za koji dan na ovoj. Ja ću sutra opet malo izaći na teren, zabaciti sa Legendom ovdje, taman su izorali, ali nisu potanjurali, tako da ću teško raditi s ovim aparatom, a i ovaj aparat za dvoje, ja se nadam će Miro biti sutra slobodan, da ćemo odraditi jedan Džanka Lanka Ho ovdje na oranci. Sad se pitate šta je Džanka Lanka Ho, ne znao ni mi, a kad budemo saznali jajčo. To, a? Let's go, a? Kuća, a? Seks.